Farmeri, večeras se na imanju dogodio najozbiljniji prekršaj. Najstrožije pravilo farmer govori o tome da se ograđeno imanje ne sme napuštati i da takav postupak farmer mora biti... Farmeri, večeras se na imanju dogodio najozbiljniji prekršaj. Ja kad sam glasna vama smeta, sad vam smeta kad sam tiha. Večeras se na imanju... pa to je poenta. Bravo, Edina. Jana, moraš da čitaš pismo. Večeras se na farmi dogodio najozbiljniji prekršaj. Najstrožije pravilo farme govori o tome da se na ograđeno imanje ne sme napuštati i da takav postupak farmer mora biti diskvalifikovan. Miki je u toku noći prekršio ovo pravilo napuštivši ograđeni deo imanja. Gde Miki? Što ga niste pozvali? Rekli ste da ste svi tu. Gde je otišao? Miki je u toku noći prekršio ovo pravilo napustivši ograđeni deo imanja. Osim vas, obaveštavamo da je Miki diskvalifikovan bez prava da se vrati na farmu. S obzirom na to da ste svi potpisali ugovor i da znate da svaka o zabrani napuštanja imanja stoji i tamo, produkcija će već sutra pokrenuti sve zakonske mere protiv Mikija. Vaša zadruga. Otišao je. Ode čovjek u legendu. Nemoj priče. A otišao je? Da. Nema. Kako legenda? Svašta. Ne piše vaša, piše samo zadruga. Nema. Jeste, piše zadruga, ne piše vaša, samo Škoro. Ja vidim, nema ga ništa. Hvala Bogu. Pa ja pitam je svi tu, što mi niko ne kaže. Što mi niko od sluga ne kaže šta je bilo. Reka je, čovjek 5 puta ne mogu ušao ovdje na priču. Nisi znao? Trpio je, diga mu se kurac, reka idem i pošla majke. Ali mislim 100 puta veći problem. Znam, ali čovjek kad... Ali nije fulira, razumije, nije fulira. Ja to poštujem. A? A nije on mogao ne priča ekran, on već 20 dana... Marko, ti znaš zašto to uradi i kad se to dogodilo? Jes Boga. Da i neko zna. Okej, ja pitam kao gazdarica. Ma nije naš problem, to je njegov problem. 10.000 eura to košta. Pa šta te briga, što ćeš ti da platiš? A ne, vodano. I Pa šta neka se plati. Čovjek došao ovdje ručao. Bio je na žurci. A on je bio ovdje za Bio je vreme na žurke. žurci. I pokazuje meni okožne stvari, da mogu da ga pušim. Ali nisam ga ja, niko od nas nije ga prebacio. Ljudi, njegov problem, snosite posledice i čao. Pa je, samo pitam kad se to dogodilo. Ne znamo, zadruga zna kad se dogodilo. Šta će da radi? I niko ne zna, sami pokupim stvari bez pomoći. Niko ne zna, pa ne bi nam oni pisali da znamo. Ne razumijem. Krenuo je od izolacije i fabrika nastala. A Simonida... Bilo je pismo da napusti izolaciju. Danas je bio na žurci čovjek vidio. Ne znam mi. Ja sam ga videla. Kad se završila žurka, šta, kad, niko ne zna. Ja nisam videla, stvarno, evo, tražili su ga, vidiš da su ga tražili. Najiskrenije ti kažem, ja nisam znala. Večeras niko nije pomenuo primjer Fajmića. Šta tebe kurac boli što je otišao? Ne, ti si bila tamo, otišla, ti dok si bila ovdje, on je bio, znaš. Posle ti kad si se povukla, oni su ga tražili, vidiš, nisu ga našli. Pokušali su da ga nađu i umeđu vremena je stiglo pismo. Oni bolje vide od nas, znaš, imaju kamere. To znam da mi je logično, nego samo to Mi ne da je znamo. neko i ko zna. Mi ne znamo, meni nije poznato da se nekom javio i da je objasnio, znaš. Zato što sam ja malo prepitala da li su svi tu. Meni niko nije rekao Miki nije tu, eto zbog Pa toga zato što smo pitam. izgleda shvatili da ga nema i da ne možemo da ga nađemo. To. To pitam, zato što u principu, Ne, okej. ako sam gazdarica dan, pola dana, treba da mi se kaže, ovog farmera nema. Da, naravno, pa javili bi ti Ja da sam su pitala da li su svi tu. Samo zbog toga, to je sve. Da, važi Jelena, naravno. Naravno, Jelena. Ništa, hvala. Hvala tebi. Žao Možeš mi sad, je što se naravno. stalno događaju neki ružni događaj na farmi, ali
Dobro, to je možda za njega i bolje. Mislim, on sam odlučuje o tome. Počeo od mojih čizmica danas do ove posteljine koje mu bačio, stvari koje sam ja bacio, a jako mi je žao što sam ja ovakve tu raždila neku stvar. Bila sam bolesna, izvinjavam se. Čizmite i dalje nema. Posteljina svi su videli. Svako ima svoj obraz i za svoj obraz odgovara. To ste pročitali, to pismo i kaže. A, ne bih... Znači, ovo ide muzičari. Ovo muzičari. Jebate. Pa šta ćeš sad? Mislim sve. Postoji razlog što tako... Znaš. Ne vredi. Mi je rekao kao ne može više. Kao... Jeste, mnogo se tu sjebalo. Priča mene, znaš. Ne mogu da verujem da se odnesla, pa ne mogu da verujem. Pičko mater. Pa ne vredi, znaš, stalno bi to radio. Znaš, dizuje tenziju, pritisak, jebi ga. Mislim, njemu, samom sebi. Mića će se sad sjebati skoro. Hoće. Nego... Nije mi jasno, znaš da nije mogo sebe da... Ja sam stalno to govorila, ne mogu da verujem da se toliko... Imamo pretura po stvarima. Neću. Zašto je došlo to? Tamo su po stvarima. Pa neće. Pa ništa hoće. Šta radi? Ne znam. Šta radi? Čekaj da vidim. Ona ne veruje da nađe, znaš. Ne veruje ona da nađe. Ne veruje ona da nađe. Jel njoj nije jasno kako mi to nismo znali? Glebo da.
u kući. Ovo je tragikomična situacija trenutno. Znači moramo ovo ispričati. Što tražiš? Jelena? Ne, stvari su mu tu, znači blefiraju kao i uvijek. Šta je blefirao? Pa blefirao je da je htio da ode, poneo bi stvar. Kako da ponese stvar? Jer si ti pročitala u pismu da je on diskvalifikovan. Da, da sam ja krenula, pokupila bi stvari i izašla. Znači, Ali on je Nije, on je diskvalifikovan, on se neće vratiti. Poslaće mu stvari, Poslaće mu razumeš? stvari. Jeste, ali hoću da kažem, namera je bila blef, a ne prava namera da ode. Prava namera je da ode, ostavio je tu bubicu. To je dovoljna namera. Ne, mislio da ću ga vratiti i da je mnogo bitan za farmu. Šta? Mislio da će ga vratiti, to kaže. Za pare. Razmišljanje. Ti kad ostaviš bubicu kraj. Naravno. Kad si bubicu oviš preko kapita kraj, možda ostaviš ono što hoćeš, brate. Što je čas, što radim, što mi je. Zato što sutra vjerovatno ne bi mogao, zato što se sela tamo. Sad se bojim, znaš, da budala... Ne znam gde. Pa to, znaš. Pa nema što gde je on krenuo peške, pa će stopat, razumeš? Kako drugačije da dođe do Beograda? Pa da. Znaš, nemaš ni pare kod sebe, ni dokument, Ništa ni koji nemam, kurac, Ličnu kartu. ni telefon, ništa. Vidi, i što me prepade, jebe. Da se ovo dešava, majke. Hm? Ja ne verujem da se ovo dešava. Maco moja, kako ćeš još sve ljudi generalno upoznat. Mislim, nisi ti njega izgubio ni kao prijatelja, ni kao naš. Ali, mlad je on jebate. Treba zbog sebe ovo da istraži, razumiješ? Zbog sebe je trebao i... Zato što sigurno mu se isplatilo. Svataš? Mnogo je beno istraži. Nije se ništa toliko strašno dešavalo, ti ne možeš da se isključiš. Tačno. Znači, nisam i to, kad je rekao da se Upoznaj zaljubio nove u ljude, mene. a? I kad je rekao da se zaljubio u mene, nisam ga ja izbegavala, nisam ništa tu sa s njim plela non stop. To je riba, ti njega. Čudo. Non stop sam bila, brate, s njim plela, pričala. Pa jesi. Sve. Tri puta mi je obećao, neću više, ostaću i gledam. Gledaj što napravi. Gledaj što je uradio. 3 puta, Romana. I evo što je uradio večeras. I lepo sam mu rekao, znači nemoj to radiš. I on ne. Rekao je ono za majku, znaš da ima problem, da može ga se to brine, ali mislim... Pičku.